Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi video recept. Danas pripremamo tortu sa bananicama. Krećemo od fila. Potrebno nam je 8 dl mlijeka, 150 g kristal šećera i 2 pudinka od vanile. Ovo kuvamo u hladan fil, dodajemo jedan margarin ili ti jedan izrađeni puter. Tako da krećemo odmah sa izradom. Za fil nam najviše treba vremena, ne da ga skuvamo, nego da se ohladi. Tako da, zbog toga, ja kad pravim ove slatkiše, nekako uvek krećem od izrade fila. Jer dok nam se fil hladi, mi pripremamo druge slojeve naše poslastice. U ovako kuvan fil, kada se ohladi, dodat ćemo jedan margarin ili jedan puter sobne temperature. A sada trenutno fil presipamo u jednu činiju gdje ćemo ga povremeno mešati i hladiti. Drugi sloj, to jest prvi sloj naše torte sastoji se od 300 g mlevene plazme. Ja ovdje imam plazmu, ali vi možete koristiti neki drugi keks, nije bitno. 10 kašika šećera u prahu, 1 kašika margarina, 120 g mlevenih oraha i 1 Euroblok čokoladica seckana ovako na kockice. Umjesto ovoga možete da stavite 100 g suvog grožđa. Meni je nekako lepša sa seckanom Euroblok čokoladicom, a mislim da su i dječica ipak više oduševljena sa ovom čokoladom nego sa suvim grožđem. Tako da sam ja to zamenila, tako ću vam i napisati u receptu da stavljam Euroblok čokoladicu. Ovu svu masu razredimo sa mlekom i moramo da napravimo smesu da bude dovoljno razmaziva, jer ovu koru, tako je nazivam, delimo na 2 dela i premazujemo je 2 puta. I ove čokoladice to možemo negdje pri kraju da nam se ne bi raspale. I naravno dodajemo mlijeka da ovu smesu i u masu razredimo. Torta je veoma ukusna i kao što sam vam i na samom početku rekla, veoma lako se pravi i brzo. A što je najbitnije u celoj ovoj priči, ova torta je prepuna slatkišima koji naši klinci i naša dečica obožavaju da jedu. Zato sam 100% sigurna da će ovo biti pravi izbor za dečje rođendane ili ako pitate vaše klince šta da pravite od slatkiša, mislim da je ovo pravi izbor. U ovako razređen keks dodajemo i seckanu Euroblok čokoladicu. Evo, fil smo podijelili na 2 dela. Jednu polovinu ću da razvučem i to će nam biti donja kora. Naravno koristim obruč. Fil se ohladio, malo ćemo ga izmiksati i u ovaj hladan fil dodajemo jedan puter ili jedan margarin sobne temperature.
polovina plazme razvučena u vidu kore. Na ovu koru dodajemo polovinu vanil fila. Na ovaj deo vanil fila, na ovu polovinu, dodajemo plazma keks koji ćemo da umačemo u mleko. Na posloženu plazmu dodajemo drugi deo vanil fila, a u taj vanil fil dodajemo 10 bananica, ceckanih bananica. Nisam vas prevarila kad sam rekla da je torta prebogata sa slatkišima koje obožavamo da jedemo. Vidite i sami. Na ovaj deo vanil fila dodajemo ostatak plazme. Razvučemo i torta ide na hlađenje. Kada se lepo stegne i prenoći, vadimo iz obruča, dekorišemo šlagom i uživamo u svakom zaokretu. Sigurna sam da će vam se ovaj recept svidjeti. A naravno, kada završimo sve, onda ćemo da isečemo jednu parče da vi vidite presek ove torte. Evo ga presek, pogledajte vi kako to prelepo izgleda. Torta bogata slatkišima koje naša dečica obožavaju da jedu. Tako da sam sigurna da će ovaj recept da ih osvoji. Probajte napraviti bananica tortu i moja topla preporuka za ove sada letnje i vrele dane koji nam predstoje. Imate jedan fantastičan slatkiš, a ne morate da palite reru. Ja sada idem da uživam, a vi zapratite moj kanal. Zapratite me i na YouTube-u, zapratite me i na Instagramu za još puno ovako prelepih, sočnih i ukusnih recepata. Pozdrav dragi ljudi, ostanite mi nasmejani, vedri, zdravi, družimo se uskoro ponovo.